Mi planiramo dalje učešće u mirovnim operacijama, ovoga puta u Libanu, a veoma velike aktivnosti kolega ima u Afganistanu i nekim drugim zemljama. Dogovorili smo razmenu poseta i vojno-ekonomskih stručnjaka u potpunom ubeđenju da postoji obostrani interes da sarađujemo u toj oblasti, pogotovo u vreme ekonomske krize. Čini mi se da tada se na najbolji mogući način nalaze rešenja, kad ste u problemu, onda ste prinuđeni da nalazite rešenja, a ubeđen sam da rešenja koje ćemo nalaziti će biti dosta kvalitetna za obe strane.